Dobar dan. Hej ti, ti ti, kupi mene, mene. Molim vas, koleginice, priberite se, pa pučit će vam glas. Šta ćeš, takav je posao? To nije posao, to je varanje. Znate, ljudi vas kupuju iz straha i panike, a ne da bi pročitali nešto korisno. Pa makar kupe. Pošto vam je ovaj wow? Aha, ili možda ipak ovaj drugi? Ne, ne, čoveče, ti, ti, mene kupi, mene. Molim vas, koleginice. Studio znanja beše. Vidim, dobro ide prodaja. Pa šta da ti kažem, čovjek je očigledno prepoznao kvalitet. A ti? Mislila sam da si još uvijek na kiosku u moru onih časopisa, a? Sve rasprodato. Svaka roba ima svog kupca. A da znaš tek koliki nam je tiraž. Zamisli sad 1000 vinkih hodovica. Polako, polako. Zavrtilo mi se u glavi. Meni je i ova jedna više nego dovoljna. A što se tiče tiraža, pa sve su ti to pompezni naslovi i, da kažemo, povoljne cene. Znaš kako, samo ću ti reći, ljudi to vole, to ih opušta, ne zamaraju mozak ozbiljnim temama. Aha, pa opasne su to taktike, ali sve ima svoje. Zamisli tu količinu šminke na licu. Maskara u 57.000 slojeva, mislim, stvarno to... Pa čekaj, ako ti smeta šminka i smetala ti u skeču, što si se sad skockala? Vidim, spremna si mi za slikanje. A pa imam ja svoje razloge. Htjela sam da budem konkurentna, ako razumeš šta hoću da kažem. Jeste, tako da, teško je biti. Jednostavno, eto, teško je biti lice sa naslovne strane. Vidite koliko samo nedoumica i dilema oko naslovnih strana, kako dosegnuti samo te standarde koje nam one nameću. I da li su sadržaj koji vidimo na njima 100% stvarni? Kako su se naslovne strane mijenjale tokom istorije i na koji način se biraju fotografije i naslovi koji će se na njima naći, otkrivamo ove nedelje u studiju znanja zajedno sa našim gostima. Dobrodošli. Puta istražujemo šta nam poručuju naslovne strane. Da li tu ima mjesta manipulacije, da li postoje skrivene poruke koje nam one šalju. Kako da razumemo njihove sadržaje i odaberemo prave za nas? To će nam reći naši gosti ovog puta. To su Maja Vukadinović, kulturolog. Glavni i odgovorni urednik Pres portala Dragana Pripić. I urednik fotografije časopisa Gloria Jelena Jovanović. A u kojoj se meri identifikujemo sa ličnostima koje viđemo na naslovnim stranama i otkud uopšte potreba za tim. Kako one utiču na našu percepciju stvarnosti i koliko često je reč u stvari o lažnim predstavama, objasnit će nam psihijatar i psihoterapeut Aleksandar Misojčić. A tokom istorije mediji su se razvijali i u audio i vizualnom smislu. Međutim, nekako se čini da naslovne strane na neki način predstavljaju i dalje potvrdu najvećih vrednosti. Zato je u studiju znanja neko koji ima bogato iskustvo kada je reč o tome, TV kritičar i urednik TV redakcije u Listu politika, Meri Bilić. A članovi naše publike, kao i mnogi od nas, vrlo često uzore pronalaze upravo na naslovnim stranama, mada na neki način možemo da kažemo da oni polako i traže svoj put do njih. U pitanju su statisti agencije Ekstra. Nešto kasnije ćemo ih bolje upoznati, a inače oni će također učestvovati i u kvizu znanja, zahvaljujući kojim ćemo obogatiti naše znanje o našoj današnjoj temi. Pitanja će im postavljati moja koleginica, pravi maher za kvizove, Višnja Pečenčić. A u današnjoj emisiji također ćemo imati i gošće iznenađenja koje su se mnogo puta našle na naslovnim stranama poznatih časopisa. Ako ostanete sa nama u narednih sat vremena, saznaćete o kome je reč. A sada da počnemo sa otkrivanjem tajni
koje kriju naslovne strane. Evo, Meri, najprije da počnemo od vas. Izvolite, ustanite, slobodno priđite, pridružite nam se. Postoji li neki univerzalni model koji važi u čitavom svetu na osnovu koga se biraju ličnosti koje će se pojaviti na naslovnim stranama? Jer slobodno možemo da kažemo da oni predstavljaju uzor mladim ljudima. Pa kako to izgleda u stvari? Pa mislim da su to pre svega oni koji su lepi. Govorimo o ženama i muškarcima, jer zavisi koji su časopisi i oni koji su u tom trenutku aktuelni, znači koji ne moraju biti tako lepi, ali moraju da budu u žiži interesovanja. Mislim da je lep izgled bio on pravi ili u Photoshopu popravljen, u stvari gotovo jedina ulaznica za naslovne strane, ako ne govorimo o tabloidima tipa oni koji izlaze svakodnevno, koji naravno ne idu, koji tako stave neku damu u kupaćem kostimu ili oskudno odevenu tek toliko da ne bi samo neki manje atraktivni muškarci ili manje atraktivne žene bila na naslovnim stranama. Toliko za sada. Meli, imam još pitanja za vas. Molim vas, ostanite sa nama. Evo, Vinka, imam jednu sugestiju. Čuli smo vas, pa me zanima još jedno mišljenje na tu temu. Dragana, vi imate dosta iskustva vezano za naslovne strane. Pre svega mislim na žutu štampu. Šta vi mislite o tome? Po kom modelu se biraju lica za naslovnice? Kako tu stoje stvari? Ja ću govoriti onako kako moje iskustvo dugogodišnje. Slažem se sa Meri, upravo je ona, ali to se odnosi manje više na nedeljnike i ne žutu štampu, nego štampa koja nije žuta. Znači, nije obojena, nego to je neka vrsta koja, mi to govorimo pod navodnikom, umivena. Mislim, umiveni časopisi. A što se tiče tabloida, pre svega se biraju, znači, ko je u to vreme aktuelan i prate se dnevni događaji. Znači, šta se dešava u zemlji, manje više govorit ćemo za naše podneblje, to se stavlja na naslovnu stranu. Šta je aktuelno? Evo, sada su vam aktuelni reality show. To se bira, i to se čita kao ludo. Dakle, da li je to izgled, aktuelnost? Ja bih pre svega rekla aktuelnost, mada, trenutna aktuelnost, mada dobra priča, dobra, uvek će da bude na naslovnoj strani, jer svako voli da zna ko je s kim, ko se razvodi, pogotovo naš narod, kome je neko bolestan daleko bilo i tako, eto, ko se švaleriše, to je to. Najlepše vam hvala, eto, čuli smo. Meri, jednu stvar nismo pomenula, to su vrednosti. Koliko su vrednosti u tom smislu bitne kada govorimo o ličnostima koje treba da se pojave na naslovnoj strani? Ja mislim da to je jako važno. Zato što je u savremenom dobu traženje uzora se dešava vrlo brzo. I to kod svih generacija. Mi uvek govorimo o mladim generacijama, ali i oni vremešni isto tako prate neke trendove. Ono što im se ponudi na naslovnoj strani, to je ono što oni shvataju da je to poželjen model, da je to neko ko je uspešan. Ako je uspešan, onda mu je sve jednostavnije u životu, onda je bogat, onda poznaje uticajne ljude, onda je ostvario neke svoje snove, profesionalne i privatne. A kada je naslovna strana naslovna strana, a kada je to prvi list u časopisu? I da li je neophodno da naslovna strana u stvari sadrži smisao i poruku koju taj časopis nudi ili je dovoljno da bude atraktivna i da kupac vidi nešto zanimljivo pa posegne za njom? Gde je granica? Evo, ja sam prava osoba da vam odgovorim na to pitanje zbog toga što sam ja urednik TV revije, a TV revija nije samostalno na kiosku. Znači, ona je dodatak Politike petkom. Nekada je bilo, do pre 17-18 godina je bila jedna od najtiražnijih časopisa u nekadašnjoj Jugoslaviji. Pa onda postala dodatak. Znači, onaj ko kupi petkom, on ne kupuje zbog naslovne strane jer će da je vidi tek kad kupi novine. Znači, idemo na poverenje neko i na neku tradiciju i da čitaoci prosto kupuju zato što imaju naviku i što tu pronalaze nešto što ih interesuje. Toliko za sada. Najlepša vam hvala. Izvolite, predahnite. Evo, Vinka, mi smo zagrebale, da kažemo, našu današnju temu. Idemo dalje da vidimo što se dešava sa fotografijama na naslovnim stranama. Upravo tako i lepo što nam je Jelena tu, a možemo iz prve ruke da čujemo o čemu se tu radi. Kažite nam, molim vas, šta karakteriše fotografiju sa naslovne strane i po čemu se ona razlikuje od drugih fotografija? Pa ako mogu da se vratim na ovu pređašnju priču, sad je vrlo diskutabilno ko je lep. Ko je zapravo lep i da li taj ko je lep je fotogeničan ili onaj ko je manje lep nije fotogeničan i obrnuto.
naslovnu stranu, mislim, to je već do odluke glavnog urednika u listu ko će ići na naslovnu stranu, koji ima u tom momentu neku najjaču priču. Ali ono što je bitno u, što se same naslovne stranice tiče fotografije, da ona ispuni estetsku i zanatsku normu, a onda se stilizuje po temi kojom je obuhvaćen intervju. Eto, da li je u pitanju sadržaj ili posebna stilizacija? Šta to podrazumeva? Pa ja bih nekako, sam za to da se spoji jedno i drugo. Zato je uvek bitno da fotograf zna ko je, o čemu je sagovornik razgovarao sa novinarom, da bi na adekvatan način tu fotografiju mogao da snim. Dobro, hvala vam. Imaćemo još pitanja. Eto, Ivana, eto, korisnih informacija za nas. A čini se da na naslovnim stranama, fotografije koje se pojavljaju na naslovnim stranama su vrlo važne, imaju veliku ulogu, Jelena i sama rekla, ali da bi časopis bio kvalitetan i novinari i urednici i fotografi nekako moraju da poznaju psihologiju ljudi, zar ne? Sasvim izvesno da psihologija ima veoma značajnu ulogu u toj čitavoj priči, pa da otkrivamo još nekih novih stvari. A da počnemo najprije od naših očekivanja, je li tako? Mi smo rekli kakve ličnosti biramo za naslovne strane, odnosno kakve urednici ličnosti i fotografi biraju za naslovne strane, koja je fotografija. Međutim, recite vi nama šta mi očekujemo da ćemo videti na tim naslovnim stranama i zašto uopšte tome pridajemo toliko značaja? Pa naslovna strana jeste jedna vrsta izloga ispred koga smo zastali i svi mi imamo tu neku vrstu iskustva zašto biramo neki izlog. On nam je skrenuo neku pažnju, on unutra ima nešto što bi voleli da imamo, nešto što mislimo da bi nam značilo da budemo bolji. I mi vidimo jednu veliku popularnost čitavog niza društvenih mreža koje zapravo podrazumevaju jedino, kako se to kaže, kačenje određenih fotografija i da to zapravo nije praćeno ni sa kakvim tekstom ili sa vrlo malo teksta, jednostavno poruka koju šaljemo i poznanicima i prijateljima, neretko i sasvim nepoznatim ljudima, jeste isključivo preko fotografije. I u krajnjoj liniji onaj feedback, ono što dobijemo od tih ljudi je također onaj jedan lajk. Ni tu nema puno reči i samo ćemo po tom broju dobiti nekakav odgovor. Tako da nije ni to tako loše u krajnjoj liniji jer ima jednu dozu kreativnosti, jer negde očekivanja ono koje je postavio tu fotografiju i doživljaj ono koje je video ne moraju uopšte da budu isti. A postoje neka statistika, neke istraživanja koje govore o tome u kojoj meri se mi identifikujemo sa ličnostima koje vidimo na naslovnim stranama? Odakle potreba za tim? Mi se svakako identifikujemo. Čovek živi u svetu relacija i negde sliku o sebi dobija kroz poređenje, kroz odnos sa drugim ljudima, tako da naše okruženje nama daje nekakav dvogled kroz koji sebe posmatramo, ali to može da bude i mač jeli sa dve oštrice, jer neki ljudi koji nisu razvili neku individualizaciju na dovoljnom nivou se jednostavno utapaju u te sisteme i onako samo jure za nekim standardima koje postavlja društvo, postavlja sistem, a da to zapravo nije uopšte njihov izbor. I u tom poređenju mogu da podnesu neku ideju neadekvatnosti, da nisu dovoljno lepi, da nisu dovoljno srećni, da nisu dovoljno bogati, a da to možda čak i ne primete. I to vidimo u psihoterapijskim razgovorima kad sa njima pričamo, da to jedno ne tako vidljivo poređenje stvara često nezadovoljstvo. Najlepša vam hvala. Sada da, dakle, pređemo sa psihološke na sociološku, odnosno kulturološku ravan, mada se čini da se one u priličnoj meri prepličuju. Da, mene sad zanima što će nam kulturolog reći o tome, Majo. Dakle, da se sad malo pozabavimo pitanjem uticaja naslovnih strana na globalnom nivou. Dakle, da li one na neki način oblikuju društvo i kako to uopšte postižu? Dnevne novine i news magazini kroz naslovne strane izborom tekstova, tema, fotografija, grafičkim dizajnom određuju koje bi to trebalo da budu najznačajnije, najaktuelnije teme, društvene pojave, fenomeni i tako dalje. Međutim, dnevne novine, časopisi takođe, imaju svoju agendu. One postavljaju agendu i određuju šta bismo mi kao publika trebalo da vrednujemo kao najvažnije teme. I vrlo često to nisu one teme koje su u društvu najznačajnije. Naravno, tabloidi, lifestyle magazini imaju potpuno neku svoju drugu uređivačku politiku i na globalnom nivou i kod nas. I kada bismo poredili ta dva sveta i te dve vrste naslovnih strana, dobili smo potpuno različite slike društva. Tako da slika društva kroz naslovne strane nije jednoznačna, nije uvek ista i mnogo zavisi od toga kako mediji selektovanjem određenih informacija
kreiraju našu stvarnost, odnosno kreiraju javno mnjenje. Da li tu postoji povratna reakcija i kakva? Postoji. Postoji s tim što mislim da su tu mediji u velikoj prednosti, da oni svojim izborom određuju nama šta bismo mi kao publika trebalo da vrednujemo kao neku važnu temu. Hvala. Imaćemo još pitanje. Eto, vidiš, Ivana, koliko su naslovne strane u stvari moćne, dakle, i na globalnom nivou i ovako kad govorimo o društvu? Polako, ostalo još mnogo toga da istražimo. Dakle, sada sledi kviz, idealna prilika da uz članove naše publike, odnosno naše takmičare, testiramo svoje znanje, ali pre toga hajde da ih sada malo bolje upoznamo. Ja sam sasvim slučajno počela da se bavim tatuiranjem. To je bilo pre godinu i par meseci. Drugarica nije mogla da ide, pitala me hoćeš ti. Ja sam pristala i posle toga upoznala sam tamo mnogo divnih ljudi koji su me zvali na snimanja i tako je sve počelo. U životu smo završili i mnoge škole i mnogo smo toga čitali, tako i ja, ali sve je to uglavnom bilo i u teoriji. A s tatuiranjem je pomoglo da to bude i u praksi. Kada odeš na casting, popuniš određeni obrazac, zatim te oni slikaju, predstaviš, kažeš par stvari o sebi, ukoliko im odgovaraš za određeni projekat, oni će te zvati, ako ne, onda više sreće drugi put. Neke sam iskreno prošao, neke i nisam, i jedni i drugi su mi bili dobri i zanimljivi, pošto sam uspeo da pomerim malo svoju granicu i da se oslobodim u tom realnom i konkretnom životu. Ja sam veliki tremaroš, imam baš ogromnu tremu. Ovo je neki način, ovo mi pomaže da se malo oslobodim treme. Glavni motiv što idem na snimanje su društvo. Tako sam na statiranju uspeo da vidim velike ljude, znači glumce, pesnike, slikare, akademike, isto tako i poslovne ljude. I to mi pomaže da i ja trudim se da budem i ostvaren kao što su i oni i ostvareni. Pa neka snimanja su zaista naporna i zaista predstavljaju test izdržljivosti. Obično to kad stranci snimaju kod nas. Zanimljiv je bio film italijansko-rumunski, srpska je produkcija, gde smo bili na Savi, na nekom splavu, gde sam imao ulogu da skočimo u vodu i da pomognem devojci na neki način pa da je spasem i da je pomognem da izađe iz vode. Pošto je bila jako lepa, to mi nije teško palo, nego mi je bilo čak i mnogo zanimljivo i prijatno. Tako i kasnije smo ostali u kontaktu i onda sam je obrisao kosu i pomogao sam je da se osuši i tako dalje. Meni se sviđa da budem negde u pozadini i da se ne vidim. Za jedan supermarket, bila je reklama za 8. mart i tu sam neplanirano bio oženjen, tako da je to bilo jedna od zanimljivih stvari. Pre svega se treba setiti zanimljivih emisija kao što su Studio znanja, Da možda ne, 60 najlepših pesama koje ne traju dugo, ali je sadržaj jako dobar i jako bogat i jako je zanimljivo. Tako da su mi to jedne od omiljenih stvari i nisam se pokajao. Zato što sam video u ovom poslu mnogo toga lepog, mnogo više lepog nego onog drugog. O onom drugom ne bih želeo ni da pričam. Dakle, sada kada ste bolje upoznali članove naše publike, možemo da počnemo sa kvizom. Sa moje desne strane je tim stvarni, a sa moje leve strane je tim idealni. Da li ste spremni? Imamo li povratno? Jesam. Takmičari su spremni. Višnje, možemo da počnemo. Nadam se da pitanja nisu mnogo teška. Vidite, je li tako? Nadam se ja. Dakle, prvo pitanje za ekipu Stvarni. Koji svetski časopis jednom godišnje na naslovnoj strani prikazuje osobu godine? Izvolite, ovo je pitanje za vas. Imate 5 sekundi da odgovorite. Časopis Time. Časopis Time. Časopis Time je tačan odgovor. Bravo! Idemo na sledeće pitanje. Dakle, za tim Idealni, prvo pitanje glasi koji srpski nedeljnik jednom godišnje dodeljuje nagradu za najbolji roman? Vreme nam je isturilo. Ne, NIN je bio tačan odgovor. Ali prelazimo na pitanje o politici. Dakle, drugo pitanje za stvarne glasi koje godine je osnovana politika? 1910. 1904. je tačan odgovor. Blizu.
Blizu. Drugo pitanje za idealne. Ko je osnivač politike? Vladislav Ribnikar. Vladislav Ribnikar je tačan odgovor. Bravo. I imamo još po jedno pitanje za... Tako je, u prvom delu kviza. Dakle, treće pitanje za stvarne je šta je Cole Porter? Šta je Cole Porter? Ulični prodavac novina. To je tačno. Bravo. Bravo, super sto. A poslednje za vas u ovom krugu. Iz kog jezika potiče reč tiraž? Da vidimo. Francuski. To je tačan odgovor. Bravo. Najlepše vam hvala. Izvolite, sada možete da predahnete i da se pripremite za drugu rundu kviza. Samo da vidimo mišljenja koji je bio rezultat na kraju... 10-10. Dakle, izjednačeno. Da. Ostaje neizvesno da vidimo šta će biti do kraja. Vinka? Majo, dakle, kažu da je istorija učiteljica života. Da li vi nama možete da nam kažete šta nam naslovne strane govore o sistemu vrednosti u društvu tokom protoka vremena? Čemu nas one uče? Sistem vrednosti se ne formira lako i brzo, potrebno je zaista veliko vreme i u tom smislu naslovne strane, ako gledamo u proteklih neki 30, 40, 50 godina, mogu da utiču na formiranje nekog sistema vrednosti. Primer radi, ako vidimo koliko je žena zastupljena na naslovnim stranama časopisa, kako one izgledaju, time dajemo neke modele, neke uzore generacijama i u tom smislu oblikujemo njihov sistem vrednosti. I ne samo kako su žene predstavljene, kako su predstavljene određene teme, u kojoj meri su informacije senzacionalistički intonirane i to nam opet pokazuje kako nam je društvo, odnosno u kojoj meri, recimo, slavne ličnosti, zvezde postaju glavni akteri života i to su neke zvezde supermarket kulture. U svakom slučaju, one su danas te koje oblikuju naš sistem vrednosti. Jasno. A šta nam govori istorija fotografija koje su se našle na naslovnim stranama? Jao, pa da su žene pre nekako bile mnogo prirodnije nego danas. Danas su nekako više, sve su iste. I meni je žao. Ja pokušavam da kroz sopstveni rad nekako tu obradu same fotografije svedem na neki, što ja volim da kažem, higijenski minimum, a to je da kao sredimo male nedostatke koje imamo na licu, podočnjak i neke tamne fleke, a da zapravo se bore i glavni pokazatelji ličnosti i... protoka vremena na jednom licu da se prikažu, jer to je ono zapravo što nas razlikuje. U suprotnom bismo mogli jednu glavu da selimo na više tela. A da onda ovo nam bude i uvertira za pitanje za Draganu. Dakle, šta bolje prodaje časopis? Fotografija ili naslovi i zašto? Fotografija govori jača od hiljadu reči. Dobro, znači fotografija. Kad imate to, a ako nemate, onda dobar bombastičan naslov koji će te naterati, na primjer, ako nemaš fotografiju, naterati da kažeš, ne znam, ili ćeš nešto uraditi u Photoshopu ili dati neku naznak, pa reći još fotografija unutra, pa ga tako naterati. Privući. Da, privući. Da li možemo da nađemo neku granicu između visokog tiraža i dobrog ukusa? Da li postoji, da kažemo, jedna granica gde to prestaje? Prosto. Koliko smo daleko spremni da idemo? Koliko daleko možemo da idemo u tom smislu? Pa, predaleko idemo. Mislim, tabloidi su ti koji idu stvarno daleko. Ja o ovim drugim stvarno i ne govorim. Narod to voli. To jednostavno moraš da pratiš sluh ljudi. Ja sam dugo u ovom poslu, pa smo... Naprimjer, kad je neki časopis u povoju, prvi broj, pa drugi, ti onda pokušaš, ne znaš, sa nekim dobrim, ne znam, jakim zvezdama našim. Vidiš da to ne prolazi. Jednostavno... Tražiš, gledaš kao što radi konkurencija. Da li to znači da granice ne postoje ili postoji ipak neka granica koju vi ne biste nikada prešli? Lično postoji granica koju ja lično ne bi nikada prešla. To sad nije tema toga, ali mislim da ovde više nema granica. Da su granice otvorene širom, da. Shvatamo da imamo mnogo informacija koje moramo da naučimo kako da tumačimo i da pre svega pronađemo način kako da čitamo između redova po kontekstu te čitave priče. Meri, evo opet pitanja za vas. Izvolite, dođite. Da li možete da nam kažete kakav biste savjet danas dali mladim ljudima? Kako da razviju svoj kritički stav i koliko uopšte možemo da verujemo naslovnim stranama? Pa, pre svega, zavisi o kojoj novini reći. Mislim, svi mi imamo neke novine kojima verujemo i one koje nas eventualno zabavljaju. To je ono, takozvane novine za nepismene.
za koje nije važno šta tačno piše, nego eto tako neka malo razbijeg briga, recimo. Obično žene kažu, ja sam to čitala kod frizera, ja to inače nikad ne bi ne kupujem, ali evo slučajno znam baš taj tekst ili kod kozmetičara ili tako nešto. Što naravno nije tačno, mada bez obzira kakvi su tiraži, mi sve više gubimo naviku da čitamo novine. I to je, mislim, pogotovo da mlada generacija uopšte nema tu naviku. Ja volim da gledam po, kad sam u prevozu, ko ima neke novine kod sebe i koje su to novine. Mladi to ne, oni pročitaju eventualno na telefonu, ali na telefonu su to skraćene varijante, portali i tako, to ih ovaj... A u kontekstu ove naše današnje priče možete li da podelite neko svoje iskustvo sa nama? Kako vi donosite vrednosne sudove kada, recimo, radite svoj posao? Da li to radite na osnovu ličnih afiniteta ili to radite tako što se stavljate u ulogu nekog imaginarnog, prosečnog konzumenta medija? Pa ja mislim da je moj zadatak da čitaocima skrenem pažnju na ono što mislim da je dobro. Znači, evo, konkretno TV Reviji, kad je reč da to je dodatak, da kažemo novinica, koja je za pristojne čitaoce i obaveštava ih šta rade na televiziji pristojni autori. I to je neki, onako, to bi bilo neka formula. Tu sad ima ona malo neki tehnički, ja gledam da to nikad ne bude, da se jedna ličnost ne ponovi u toku godinu dana, da ne bi bila na neki način forsirana i da je u tom trenutku aktuelna. Znači, nije bila pre 5 godina na televiziji, nego je sad ili ima emisiju, ili je u seriji, ili u filmu, ili tako nešto. Znači, te nedelje. E sad, mi smo sa Draganom pričali o granicama. Šta je to pristojan autor po vama? Gde je granica? Kada kažete da skrenete pažnju. Pa, granicu... Svako od nas zna gde su te granice. Evo, za razliku od Dragane, koja to prati, ja također gledam neke realitije, zato što mislim da ne mogu da pišem kritiku i da uopšte se bavim televizijom ako ne znam šta ima. Ne mogu samo da kažem, to je bez veze i ja to neću da gledam. Da bi znali kakve zemlje že ima, moramo da gledamo sve. Bar da otprilike znamo šta je to što nam se ne sviđa i šta je to što nije dobro i... Tako da mislim da se neka crvena linija prešla u novinarstvu onda kad su kod nas crne hronike dospele na naslovnu stranu. Tako. Da. A recite mi onda u kontekstu ove naše čitave današnje priče, kada govorimo o tome, vi ste rekli da se trudite da ispratite sve. Kako onda uzmemo u obzir i radio, i televiziju, i novine, i internet portale, kako fizički ljudi mogu to da stignu da isprate i da ne propaste pritom nešto što je dobro, kako vi to radite? Pa ne mogu baš da, mislim, u današnje vreme je nemoguće nešto ne prepustiti. Samo ajde pitanje da li propustimo nešto što je mnogo bitno. Društvene mreže tu pomažu. Ja za sebe volim da kažem da sam žena bez privatnog života, pa zato mogu da gledam televiziju. Dosta vremena provedem ispred ekrana i u redakciji uvijek uključena televizija da bi pogledala one emisije koje su prepodne. Inače, to je neka navika. U TV Reviji je već to bio jedna radio stanica i istovremeno je i neka emisija išla. Nikad nije bila tišina ili zvuk pisaća mašina ili kuckanje u kompjuter. A teško je izabrati pravo, zato što su u stvari sada su savremeni i štampa i uopšte svi mediji su vrlo agresivni. Upravo ovo o čemu smo govorili, sa fotografijama koje su privlačne, koje skreću pažnju i sa naslovima koje su bombastični, a često uopšte nemaju veze sa tekstom. Mari, hvala vam toliko za sada. A mi prelazimo na psihoterapiju. Evo da čujemo u kojoj meri, da kažemo, mediji stvaraju našu percepciju stvarnosti. Kako je oblikuju? Pa neki ljudi od značaja za naše porodice ne moraju da budu njihovi članovi. I nekad su oni skroz van sistema i tu ima i ljudi koji su sa naslovnih strana. Oni ne znaju da mi postojimo, a mi smo ih pustili u naše domove, bavimo se njima. Ne prođe dan da ih ne spomenemo, radujemo se zajedno sa njima, zabrinuti smo za njih, ljutimo se na njih, kažu da se čovek ljuti na sebi, bliske ljude itd. Tako da, umesto odgovora, možda bih vam odgovorio kontrapitanjem, da je možda ovo prilika da se svako od nas zapita koga je toliko blizu pustio u svoj život i koliko je to njegov izbor, a koliko je upravo posledica možda probijenih granica što smo pričali ili nekog ponavljanja koje je postala svakodnevnica. A što mislite, koliko često se pritom susrećemo sa lažnim predstavama stvarnosti, kako da to prepoznamo i kako da se odupremo jednostavno takvim stvarima? Pa ovo jesu nekakve imaginarne slike, ali mozak reaguje i na imaginarno, nije emocija nešto što je samo odgovor na objektivnu realnost. Tako da...
hvala svim imaginarnim koji su nam pomogli da se dobro osjećamo i negde i upozorenje i odgovornost onima koji nam nude možda neku vrstu iluzije da jeste nešto realno što možda i nije. E sad, ono što su rekli Dragana i Meri me navelo na to da vas pitam nešto što, evo, konkretno može biti izuzetno zanimljivo. Mnogi ljudi kažu da, ja sam to čitala kod Prizore, ja inače takav časopis ne čitam. Da. Kako opet objašnjavate ljude koji ipak prate neke stvari, čitaju neke teme, a onda se prave da ih to ne zanima? Pa mi kad sa nekim komuniciramo, i to jeste jedan od ovih trikova, mi ponekad se služimo time da pričamo ono što mislimo da bi sagovornik voleo da čuje. I onda izbegavamo možda i da kažemo pravu istinu. Radeći psihoterapiju sa ljudima, video sam da neretko oni zapravo dolaze na psihoterapiju sa gotovim sudom po neku vrstu potvrde tog suda, stručne legitimacije, a negde ideja promene je sasvim u drugom planu. Tako da se ljudi trude, koriste trikovima da bi ostavili utisak kakav misle da bi bio dobar. Kasnije ćemo vas pitati kako da među tim licima koje vidimo na naslovnim stranama prepoznamo prave uzore, a sada gledamo priču o novom, odnosno revolucionarnom otkriću o novoj tehnologiji koja će možda označiti početak drugačije ere u svetu štampe. Predstavljamo novu generaciju časopisa. Reč je o kombinaciji štampanog i digitalnog izdanja. Iza naslovne strane krije se 440 stranica visoke mode, umetnosti, kulture. Ova tehnološka inovacija ima mikro USB port za punjenje baterije, a takođe i ulaz za slušalice, tako da možete i da slušate njegov sadržaj. Časopis, na čijoj se digitalnoj naslovnoj strani nalazi pevačica Rihanna, nastao je u okviru ograničene serije 2015. godine. Cena jednog primerka iznosila je $125. Eto, dakle, to je bio jedan eksperiment koji će u budućnosti možda postati deo naše svakodnevice. A u studiju znanja je sada neko koji je dugi niz godina krasio naslovne strane poznatih časopisa. Nekada manekinka, danas vlasnica modne kuće, Vesna Mandić. Vesna, da li je naslovna strana važna i šta ona znači za jednu osobu koja se bavi modom? Ja bih pre toga rekla da sam ja nekada bila manekinka, ali sam sa 22 godine diplomirala Prirodno-matematički fakultet sa ocenom 10. Svaka čast. Još jedan aplauz, molim vas. Zato smo mi Vesnu i pozvali u studiju znanja. Tako da je taj manekinski posao i te naslovne strane koje sam ja imala u to vreme, koje su, to je bilo mnogo bolje vreme nego sada, kada su manekeni zaista puno radili, kada su manekeni puno zarađivali, kada se znalo ko su manekeni, kada nije moglo svako sebe da naziva manekenom i manekinkom, tako da je bilo potpuno drugačije baviti se tim poslom. Ali naslovne strane su krasile poznate manekinke nekada i sada i dan danas u svetu, ne govorim o Srbiji, ako je neka manekinka na naslovnoj strani, ona postaje poznato lice i njena cena je automatski veća. Znači, ona će biti plaćenija ne samo za snimanje i kampanje, nego će biti plaćenija za modne revije. Znači, u tom nekom smislu, ali sad, u ovom momentu, govorimo o inostranstvu, ne o Srbiji. Vesna, vi imate dugu i lepu karijeru i kažite nam, molim vas, imali razlike u stilizaciji naslovnih strana nekada i danas? Kako da ne? Kao prvo bih istakla Photoshop čuveni. Znači, ja volim sebe, volim Vesnu, ovako kakva je, sa svim njenim manama, borama, koje su normalne. Znači, prirodno je da starim, prirodno je da imam bore i ja ne želim da budem neko drugi. I to je razlog zbog čega sam ja protivnik Photoshopa. A od vremena kada ste počeli da se bavite modom pa do danas, kada su naslovne strane bile najbolje u smislu stilizacije između ostalog? U Srbiji, 70. godina. 70. do sredine 80. A šta stvarno ih je krasilo? Prvo, radili su vrhunski fotografi i radili su vrhunski modeli i manekeni. A styling, to nije se u to vreme toliko pridavalo važnosti stylingu. Jeste, naravno, ali ne kao danas. I tada nisu postali čitavi timovi koji su nešto radili. Ja se sećam u vremenu kada sam ja bila manekenka, bio je zaista mali broj kreatora koji su apsolutno sve organizovali kad je maneken u pitanju. U većini revija, znači 90% modnih revija, pa čak i snimanje, mi smo se same šminkale,
Same smo, uvek smo nosili one ogromne torbe na ramenima koje su bile pune cipela, bižuterije, ešarpi, šešira. Znači, mi smo same radile styling. Ok, bili su kreatori kao što je, ne znam, Aleksandar Joksimović bio, kao što je bila Mirjana Marić, Vesna Šunjić, Dobrila Smiljanić, njih neko, Vladimir Stojanović, njih nekoliko koji su zaista se trudili da kompletno stilizuju manekene. Dok na većini ostalih revija smo se mi same smo se sređivale, same smo se stilizovale. A sada, dakle, nešto što prirodno sledi, modna revija. Evo, Vesna će nam predstaviti modele i reći... Da, evo, ja sam Izabela, ja sam takođe protivnik da mlade devojke izgledaju kao starlete. I malo pre sam rekla da se strašno trudim da razdvojim starlete od manekinke, jer se mnoge starlete danas nazivaju manekinkama, što je nedopustivo. Evo, sa naše desne strane u jednom vrlo decentnom modelu je Marija Babin, koji je inače diplomiran pravnik. Devojka u šarenoj haljinici koja je prošla je Sofija Bjegović, koja je jedan od najboljih studenta na arhitekturi i završava arhitekturu. Naša Kristina koja je završava elektrotehniku u cvetnoj haljini, u beloj haljini Nataša, koja je jako, jako dobar džak, završava gimnaziju. Ovaj divni dečko Nikola Pavlović je student prava, pred njim je zaista fascinantna karijera muškog manekena. To su manekeni. A možemo da zamolimo naše manekene da dođu, da nam se pridruže. To su manekeni u modelima koji priliče njihovim godinama, u modelima koji može da obuče i žena koja se vozi autobusom i koja nosi dete u rukama ujutru kad trči u vrtić. I upravo smo zato izabrali kreacije ove modne kuće i gospođe Blanke Bilicki. Tako da je sve ono što smo danas prikazali pravo i onako kako treba da bude. I ja uvek govorim zašto sam protivnik i plastičnih operacija, i hijelurina, i botoksa, i photoshopova i tako dalje. Kažu šta je ono što se nosi, šta je ono što je must have. Must have je pre svega osjećati se dobro u svojoj koži. Jer ako se vi ne osjećate dobro u svojoj koži, nećete se osjećati dobro ni u jednom modelu. Dobri savjet. Hvala. Molim vas još jedan aplauz za čitavu ekipu. Dakle, otkrili smo i saznali mnogo novih stvari. A da li ste znali, odnosno da li znate, da li brže čitamo sa računara ili sa papira? Evo prilike da saznate. Program je neophodan zbog nastavka rasta, poverenja investitora i dostizanja... Rasta poverenja investitora i dostizanja kreditnog rejtinga. Lakše, lakše, malo, molim te, nisam ja mašina. Ne mogu da verujem, ja ti čitam najsporije što mogu, ti si spor, vrate. Pa hoćeš ti da pišeš, a ja da čitam. Niko više ne čita iz papira, nego sa kompjutera. Mislim, tako je efektnije, tako ćeš i ti sutra sastaviti. Ma šta je efektnije? Ajde, sve jedno je ostalo, lakše mi je sa papira. Kako? Odavde, iz ovog kupusa, odatle ti je lakše da čitaš. Nemoguće, moraš da probaš odavde. Ajde, ja ću ti merim vreme, ti da čitaš. Izvoli. Ajde. E, da vidiš sad. Sad ću da vidiš. Može sad. Program je neophodan zbog nastavka rasta poverenja investitora. Brže. Ajde još jednom, čekaj, nije dobro. Mislim da ne počne. Ajde, ode vreme, opa. Sad, kaži sad. Program je neophodan zbog nastavka rasta poverenja investitora i dostizanja investicionog kreditnog rejtinga. Brže. Program je potreban i zbog definisanja i sprovođenja dalih reformskih ciljeva, kao i merenja njihovog izvršenja u zadatim roku. Nemoj mehanički da čitaš, moraš sa razumevanjem. Ajde. Nastavi. Hoćeš ti da čitaš, a ja da kucam. Ajde, pa tako smo došli do toga prošli put. Ako čitaocima kažemo da za jedno ograničeno vreme pročitaju određeni tekst, onda se razlika između brzine čitanja na ekranu i brzine čitanja sadržaja ili materijala koji je dat na papiru ne razlikuje mnogo. Međutim, ako im dozvolimo da čitaju njihovim nekim sopstvenim tempom, onda dobijemo drugačiji nalaz. Onda vidimo da zapravo je ta razlika u brzini čitanja teksta u jednom i drugom formatu veća. Što se tiče ovih takozvanih screenagera, čula sam nedavno da se za njih koristi baš taj termin. Dakle, to su generacije koje su rođene i koje odrastaju u eri digitalne tehnologije, a istraživanje nam pokazuju da oni u sve ranijem uzrastu počinju da koriste digitalne uređaje.
Nemamo pouzdane nalaze. Dakle, jasno je da je njihovo iskustvo sa takvim uređajima daleko veće i da oni nemaju onu vrstu otpora koji imaju oni takozvani digitalni imigranti, odnosno generacije kojima je bliža ova papirna forma, jel? I oni čak koji su svakodnevno veliki deo svog vremena ispred računara i znamo da se uglavnom zabavljaju ispred ekrana, da čak i te generacije preferiraju čitanje iz klasičnih knjiga, pogotovo kada treba da uče, na primjer, kada treba da čitaju neke zahtevnije tekstove. A to je napredak u odnosu na prošlu godinu kada je 46% anketiranih poslovnu klimu ocenilo trojkom. Ističe se u planu i programu koji smo usvojili u okviru petogodišnjih plana prošle godine. E, 4 minuta brže. 4 minuta brže si čitao. Pa eto. Sam ti rekla. Sam bila u pravu. Šta je? Dobra kafa. Šta? Vinka, dakle, čula si stručno mišljenje kada je reč o tome da li brže čitamo sa ekrana ili s papira, a šta ti više voliš? Pa, ja u posljednje vreme ne ispuštam telefon iz ruku, to moram da priznam, ali ništa ne može da mi zameni časopise koje volim. Naravno, dobra fotografija se podrazumeva, imaćemo zato još pitanja za Jelenu. Prije toga da upitamo Draganu, vi ste majstor za velike tiraže, kada je reč o žute štampe, malo pre ste nas juvili u tu priču. Kažite nam kako, po vašem mišljenju, izgleda idealna naslovna strana? Evo sad ću da vam kažem. Ja ću da se nadovežim na ovu priču Vesne Mandić. Kada je ona rekla kako u vreme bivše Jugoslavije, to je znači bilo 70. i 80. godine, jel tako? Dok smo svi bili zajedno, kako neka manekinka kad se pojavi na naslovnoj strani, njoj automatski raste cena, jel tako? Sama je rekla. E, ja imam baš za njenu koleginicu, njih dve su, ja sam to pratila, ali sam bila mnogo mlađa, jeli? Nisam ja toliko stara. Ali sam pratila, naravno, ne modu, nego šta oni rade. Ljiljana Tica je tada bila u šemi sa Goranom Bregovićem. Tad Goran Bregović nije bio oženjen i to je bila, recimo, senzacija u bivšoj Jugoslaviji. Ja mislim da je tada već Ljiljani Tici porasla cena. Ona je dobila tada, posle toga, mislim, angažman za Beč i ja mislim da se tamo i udala i da živi. Eto, možda to niste znali, pa vam ja sad otkrivam. Malo pikanterija nije da. Pa to je, to je tabloid, to vam je tema, ja mislim. Pa je li tako? Dakle, idealna naslovna strana, šta je za vas i kako se to prenosi na portale? Idealna naslovna strana što bombastičnije, što jače, što ubitačnije, što gore, to bolje. Eto tako. Dobro. A kako je stvar na portalima? Ne samo kad pa i na pa i portali isto. Koliko puta ne otkriješ u naslovu, nego kažeš, ne znam, evo koja pevačica je završila u krevetu, pa sad ti klikneš. Nema, dakle. Da, to je to. Vinka, čuli smo sada Draganino mišljenje kada je reč o ovoj temi. Ili koja je voditeljka završila, ne mora samo pevačica. A nemojte, još i voditeljka, nama je bilo dovoljno ovo i za pevačicu. Slatke, završila recimo u krevetu ili apartmanu tog fudbalera. Pa ga zaintrigiraš, pa onda kažeš. I on mora da klikne da bi otvorio. Mene brine što ste vi već smislili priču, koliko ja vidim. Evo, dakle, čuli smo Draganinu mišljenje o tome kako izgleda idealna naslovna strana. Da pitamo Meri, kako vi zamišljate idealnu naslovnu stranu? Šta bi ona obavezno trebalo da se drži i šta nikako ne bi smelo na njoj da se nađe? Idealna naslovna strana je tehnički lepa naslovna strana sa interesantnom sa ličnošću koja ima interesantan život, interesantnu karijeru i da to bude, da je prati neki dobar intervju u kojem je ta ličnost iskrena i u kojem će da svojim radom zasluži da se nađe u novini, a drugo da bude krajnje otvorena, što je vrlo teško. A šta je ono što nikako ne bi smjelo da se drži naslovna strana? Da ne bi mogla da se drži neku sliku surovosti, neku sliku koja je ponižavajuća za onog koja je na toj slici, bez obzira koliko bi to bilo tiražno. Ja se sećam da je u vreme kad još nisu postali tabloidi, niko od nas tako nije ni razmišljao. I jedna pevačica, i sad je veoma poznata, narodne muzike, tada je snimala za PGP i PGP neko nas je pozvao, odnosno znam i ko, neko iz rukovodstva, i rekao je doći će možda do vas slika koja ne bi trebala da se nađe u novini,
neko očigledno da se ona nešto slikala sa kod kuće ili sa momkom, nije važno, i da je to neko umnožio tu fotografiju, verovatno neko iz foto nekog studija gde su to dali da se radi. Nama nije palo na pamet da bi objavili to. Nije bila potreba da nas neko zove. I naravno, niko nije ni objavio tu sliku. Do nas nije ni stigla, ali i da je stigla, pa ko bi objavio nečiju sliku iz kupatila, mislim. Bez obzira što ona tad bila zvezda među pet najpoznatijih ili tri najpoznatije pevačice. Meri, najlepše vam hvala na znanju koje ste danas podelili sa nama. Molim vas jedan aplauz. Za Jelenu, da, zato što smo ostali dužnu priču o fotografijama na naslovnim stranama i o fotomontaži, odnosno obradi fotografija. Za to, kako je to kada Photoshop pođe po zlu? Evo, dečko, kome fali deo torzova. Dobro. Šta se ovde desilo? Ne postoji. Devojka bez pupka. Da. Kako je moguće da takve Photoshop greške završe na naslovnim stranama tiražnih časopisa? Dešava se da nekoliko ljudi gledaju jednu fotografiju i ne vide istu grešku. Ja sam zaista kao fotograf protiv ovakvih stvari, a htela sam samo, baš me ponela diskusija malo, pa sam htela da pitam, u stvari pitam i vas, ko je tu sad prvi počeo? Da li mi koji radimo u medijima i stalno smo pod nekim izgovorom to narod traži? Šta bi mogao da traži što mi njemu ne ponudimo? U smislu, kao Srbi jako vole seks. Mislim da ga nešto ne vole mnogo zato što taj Playboy se više ne prodaje ovde. Ja sam to radila kao fotograf i prolazila sam kroz sve te faze razgovora sa javnim ličnostima koje su slikale za naslovne strane koje sam ja fotografisala. Ne vole oni to. Ali ne znam koju sad to, da, verovatno neki niži oblik te estetike tipa. Moraš da odeš na sajam erotike. I onda, pa mislim da takve stvari dovode do ovog nasilnog ulepšavanja žena, gubljenja delova tela i agresivnog stanjivanja tela da bismo kao svi bili savršeni. Ja sam zaista protiv toga. Jesam za to kao uredno obrađivanje fotografija, ali ništa više preko toga. Samo da kažem nešto. Pre godinu dana je Bijelo dugme imalo koncert ovde i onda sam sticajem okolnosti to nešto pratila, jer bila sam u tom timu. I Goran Bregović je rekao, joj, meni nikako nije jasno, ljudi, kako ovde niko neće da ostari? Apropo te priče, kako svidimo po photoshopovima, jer dolazili su tamo neki pa kao da ga malo pokupe. Neka pusti, ja ću neka to, znaš, nema bore. Jednostavno, kaže, nikako mi nije jasno kako ovde niko neće da ostari. Svi hoće da budu mladi. Da, upravo tako. A sada mi nastavljamo našu priču o naslovnim stranama. Vreme je za drugi deo kviza. Molim naše takmičare da mi se pridruže ovde na našoj maloj sceni. Višnja, da li su spremna pitanja? Pitanja spremna, da li su takmičari spremni? Se podsjetimo rezultata, bilo je izjednačeno 10-10, je li tako? Tako je. Idemo dalje. Može da se promeni još uvek. Stvarni, pitanje za vas. Ako je front page naslovna strana časopisa, kako se na engleskom kaže naslovna strana internet portala? Aha, da li to stvarni znaju? Vreme vam je isteklo, samo da vas obavestim. Vrlo je lako zapravo. Ne znam. Homepage. Znali ste to, ali prosto... Dobro, prvo pitanje za idealne u drugom delu. Na naslovnim stranama kog američkog časopisa ćete najčešće naći savremene muzičke ikone? Savremene muzičke ikone? Nije Rolling Stone. Tako je. Bravo. Sljedeće pitanje za vas. Na naslovnoj strani kog francuskog modnog časopisa se našla Milanka Udovički? Francuski modni časopis? Vogue. To je tačno odgovor. Bravo. Dobri su, super. Idemo dalje. Za vas pitanje. Koje srpske novine su osvojile međunarodnu nagradu za najbolju naslovnu stranu uličnih novina 2017. godine? Odnosno, prethodne godine. Znate, sigurno... Nude vam ih. Prolaze uvek na ulici. Nije 24 sata. Ne. Lice ulice. Ja tačno odgovor. Dobro, ponovo smo izjednačeni. Još jedno pitanje za oba tima do kraja.
Dakle, posljednje pitanje za vas. Osim benda Riblja čorba, koja još ima pesmu koja se zove Lutka sa naslovne strane? Zabranjeno pušenje. To je tačno odgovor. I da li smo imati izjednačen rezultat? Evo prilike. Moguće, sad ćemo da vidimo. Dakle, koja poznata ličnost se našla na naslovnoj strani prvog izdanja časopisa Playboy? Neko pored koga je sahranjen Hugh Hefner. Marilyn Monroe. To je tačno odgovor. Imamo izjednačen rezultat. Dupla pobjeda, eto, sada kažemo. Svi ćete dobiti hvala. Nagrade. Hvala vam. Čestite da tako hvala. Izjednačeni danas. I stvarni ideal. Kakvi su bili? Kakvi su bili? Pa i stvarni i idealni. I stvarni i idealni. Evo, izvoli, možeš im podeliti nagrade, lokčiće sa nazivom naše emisije. A Vinka, mi idemo dalje. Tako je. Nakon ove priče ostalo je da čujemo šta će još kulturolog da nam zaključi ovoj temi. Dakle, Majo, pitanje za vas. Šta nam današnje naslovne strane govore o društvu u kojem živimo? Svašta bi nam mogla reći. Sve zavisi koje naslovne strane gledamo. Ako gledamo tabloide, kojih ima najviše, i to mislim na dnevne novine tabloide, rekli bismo da je Crna hronika neka od najvažnijih tema u društvu, da su tu neke zvezde i zvezdice čiji život pratimo, da je to posebno važno. Ja smatram da postoje mnogo, mnogo važnije teme koje se ne nalaze na naslovnim stranama i volela bih da dočekam da neke ozbiljne novine imaju vez da su mladi matematičari ili neki mladi naučnici osvojili nagrade na olimpijadi i da to bude vez za naslovne strane. Zašto je to tako? Šta ocenjujete kao kulturu? To nije samo pitanje medija, to je deo opšte situacije u društvu i to je mnogo, mnogo široka priča, ali generalno to je i deo sistema vrednosti koji postoji ili koji nam se negde plasira tokom proteklih 20 ili više godina, a pogotovo u poslednje vreme. Tako da, eto, da sačekamo to vreme. Da li će možda biti bolje? Nadamo se. Nadamo se onda. Ivana, mi idemo dalje. Evo imamo još jedno pitanje, samo za kraj psihološke prirode. Evo, Aleksandra, recite vi nama. Zašto je ljudima toliko teško da u moru ljudi koji vide na naslovnim stranama odaberu prave uzore? I kako da to uradimo? Kako da ne pokleknemo? Pa nije lako odupreti se nekim normama koje su nametnute kao opšte važeće. I to je uvek lakše reći nego sprovesti u delo. Ja mislim da bilo kakav otpor takvim standardima podrazumeva jedan deo hrabrosti. Onda ta hrabrost ne važi ništa ako nemamo odgovornost za nju i onda to dovodi do toga da veoma često odustanemo i da jednostavno prihvatimo ono što nam nude. Ja mislim da nije problem da mi zaista prihvatimo ono što je ponuđeno, ako je to suštinski naš izbor. Ne mora biti ni odmah čovjek protiv toga. Ali ukoliko nije, bilo bi dobro da malo ipak razmislimo da postoje i drugačije vrste ljubavi, i drugačija muzika i da inat ne mora biti dobar čak i ako je srpska. A kako da to prepoznamo, pošto novinari imaju mnoge psihološke taktike koje koriste? Imaju. Oni imaju moć da izazovu promenu, da nas oblikuju i u tome jeste ono što je između ostalog, vi to bolje znate, lepota te profesije, ali čovjek bi negde trebao da istraje na nekoj svojoj priči, na svojim izborima, onim koji mu daju neku vrstu afirmacije, koji su podstrek za nešto što bi on podrazumevao kao lični rast. Tako da bez obzira na taj pritisak i guranje u jednom pravcu, čovjek ima to pravo da izabere i ponekad nešto malo drugačije. Najlepša hvala. Pokušat ćemo da ovo primenimo u praksi. A Vinka, naš sad polako ističe. Da. Bližimo se kraju emisije, pa hajde da izdvojimo neke ključne poruke, bar onako kako smo ih ti i ja doživjeli. Da se zahvalimo svima. Saznali smo mnogo toga, ali jedno je sigurno, naslovne strane nose veliku odgovornost. Šta je na tebe ostavilo najveći utisak? Pa, recimo, bih gledalcima poručila da uzore biraju u skladu sa sopstvenim željama, sa sopstvenim kritičkim stavom i afinitetima. I naučite da čitate između redova. Ne dajte da vas šminka prevari, tragajte za suštinu. A u studiju znanja vas očekujemo i sljedeće nedelje. Sve emisije serijala možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu. A današnju emisiju završavamo pesmom Lutka sa naslovne strane. Doviđenja! Pošćete brzo velegradske zveri, ali ti ćeš biti na naslovnoj strani. Stavirat ćeš možda u ponekom filmu, možda ćeš reklamu snimiti za TV. Menjat će preko što razmenjuju reči, iza tvojih leđa pričat će vicere. Ti si završen sto bez mane,
Ti si deo vojničkih snova, ti si luka sa naslovne strane i treba ti lova. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova, ti si luka sa naslovne strane i treba ti lova.